Дай канат! Да, Сырку! Застрали уж будет! Ай, генералы! Ай, дай, дай, дай! Ай, дай, дай! Ай, бре, гурус, габре, стану! Тут и не до сих! Музыку! Может, ты продан кассету? Yeah.
Vidjet ćemo smine uzbrditi. Ovdje gore koga jebe.
Pazi, pazi, pazi! Ostavi mesta iza. Ostavi malo mesta iza, molim. Ne sad ti ja vozim po vlaku, onda znam. Ti to se ne iznenadim za ono. Nisam vozio po vlaku 7-8 godina, tako da pazi. Nisam ti ja baš 100% sigurno. Brate moj, nema. Kod mene vlata ima to proti nema. Meni su rekli nešto drugo, neće biti vlata, a međutim... O, jebem ti vlata. O! Ajde, prolazi, ajde. Ajde bre! Druga jebava. Ovi lopazini to zabavaju. Ajde bre, nemoj zadlabanje za jebao. A moj ti... Ja boji mi buh te jeba. Ne sam da penje. I da me ostavite mene tamo. Za koja budala ga popela gore. O, ide cik-sak. O, jeva, se lako kod 29. Može, može. Jebote, ali ste vidi jasni jebeni.
Ja nema. To je to. Nema. Već je deda gir. Šta je stepenik? Neko ovdje spominje neku ilovaču, blato neko. Kad to ide? Ha? Nemam pojma. Glina, šta? Ono kad umreš, te zakopaju. Ovo ti ilovač. Ovo je srednja, tako dole. Jesu, jesu.
Ajde, drvo! Bun, živ, oho, e moj si, bacaš li bacaš? Uku, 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 uku. Круг, Sad će prskanje, bre. Daj da se skove. Hajde ti, bre, milicionar tamo da te prskaju malo. Ne, ne, ne. Prskaš, prskaj, gore ima ovo. Ovo je to je ovo. Teči, mara. Šta je to? Krugu! Ideš, sine, s ovim vozim sljedeći maraton. Milane, pa ti si dobio ovaj ženski. Rale, ti će u ovdje stavio majke, ti. Diži ga sad. Posle 25 godina da ga i ovo čepi. Pa da. Moći ću stani tu da te prska malo. Trud se isplati, samo ti njega mučka i puća ura za mu. Mučka, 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 mučka. Malo sam se odičio.
Slabo drka. Sači, sači, samo što mi je! Ajde bre!